a oko 30 mladih studenata i menadžera posjetili su Evropski parlament. Tim povodom sa mnom u studiju Jelena Bulutović, izvršna direktorka Asocijacije menadžera u Srbiji. Dobar dan, dobro nam došli. Hvala. Za početak, pre svega, hvala vam što pravo sa puta ste došli evo ovde kod nas u studiju da nam prenesete utiske. Pa kažite nam, koji je cilj posete Evropskom parlamentu? Hvala još jednom na pozivu. Jeste, mi smo sinoć se vratili iz Brisela. Vodili smo, znači Srpska asocijacija menadžera je u saradnji sa našim partnerima iz Slovenije i iz Brisela vodila 19 mladih i pridružilo nam se još 10 mladih iz Slovenije. Vodili smo ih u Brisel. Cilj posete je bilo prvo prisustvo konferenciji Budućnost mladih Zapadnog Balkana, ali i upoznavanje sa institucijama Evropske unije, sa njihovim vrednostima, zatim i obilazak i Slovenije i Krškog, i zaista je bilo, da kažem, ova naša grupa je bila ponosna što je uspela da ostavi utisak u samom Evropskom parlamentu na toj konferenciji. Konferencija je zaista bila sjajno organizovana i tema jeste bila budućnost mladih i mladih menadžera i studenata i šta ih čeka, i pričalo se o tome kako je zapravo mi treba svi da imamo u glavi da mi stvaramo budućnost građane Evropske unije i kako da ih na najbolji način pripremimo. Tako da smo imali izlaganje i dvoje mladih koji su zapravo u okviru programa Energija znanja iz NIS-a pošli da ispričaju o tome kako se vrsta podrške pruša studentima, što je naišlo zaista na veliko odobravanje prisutnih. Na konferenciji je bilo preko 150 ljudi, što je za Evropski parlament onako prilično impresivna cifra. U čemu se ogleda zapravo ta činjenica i prosto taj novi izvor bolje budućnosti za mlade? Da. Ono što je negde, da kažem ovako, meni koje dolazim iz Srbije, bilo za uteku je da neki probleme s kojima se mi ovde susrećemo, i posebno mladi, su zajednički izostatak ovog regiona, odnosno Zapadnog Balkana. Naši mladi, prva stvar je zaposlenje. Znači, to brine svaku mladu osobu. Mi kao zemlja treba da se trudimo da ne odlaze mladi talenti. Ili ako odlaze na neke studije, na neko usavršavanje, da se vrate u svoju zemlju. Čak je i poruka bila da se ne mora da se vrate u zemlju, ali da se vrate u region, da bi se opet i region kao takav razvijao. Tako da pričalo se zaista puno o saradnji, kako da se mladi povežu unutar regiona. Čak je predloženo, pošto su organizatori konferencije bili Franc Bogović i Tanja Fajon, koji su predsednici Slovenije u Evropskom parlamentu, i moram da kažem, zaista prijatelji Srbije jako promovišu zapravo ulazak Srbije u EU. Njihov predlog je bio da se ostvari, da se napravi kao neki regionalni kooperacioni centar ili tako nešto za mlade, da na nivou regiona, da bi oni zapravo sa svim ovim izazovima kojima se susreću, kao što su to između ostalog i zaposlenja, a sada vidimo u Evropskoj uniji malo i ta sigurnost i pitanje zapravo opšte sigurnosti, da se nalaze, da sarađuju i da zajedno, da kažem, da se pripreme za tu bolju budućnost. Šta biste izdvojili kao najvažnije sa konferencije za mlade? Da, prvo iz Srbije, konferencije su prisustvovali, znači pored naše grupe koji su bili mladi menadžeri, Srpske asocijacije menadžere, studenti, bili predstavnik Ministarstva omladine i sporta koji je podržalo ovu konferenciju, bili su naša predstavnica Tanja Miščević, koja je šef pregovaračkog tima za pristupanje Srbije EU, i negde moram da kažem ovako, i možda malo i subjektivno, najjača poruka je bila od nje koja je došla i rekla je da mladi nisu samo naša budućnost, već su mladi i naša sadašnjost. I to je ono čemu svi treba da razmislimo, kako da pomognemo već sada mladima, a da ih zapravo pripremimo za budućnost. Bili su prisutni i predstavnici i ministarstava i iz Albanije i iz Slovenije, iz evropski komesari, i to je ono čemu se pričalo, da mi pripremamo sada mlade za Evropsku uniju, da možda ne možemo uvek da utičemo na budućnost, ali da možemo da pripremimo mlade za tu budućnost. Tako da su to neke poruke bile su uglavnom, ne uglavnom, nego su sve poruke bile pozitivne, i ovako meni prvi put da sam bila u Evropskom parlamentu, zaista smo bili, osjećali smo se veoma dobrodošli.
Sa kakvim se problemima mladi najčešće susreću? Pa mladi, ako govorimo o studentima, to je to zapravo studiranje, da li raditi dok studiraju, koje su to mogućnosti za rada, ostvare neke prihode dok studiraju, zatim razmišljanje o tome da li da idu preko, da li će ih čekati zaposlenje. Zato ti neki programi koji neguju kompanije, koje zapravo omogućavaju njima da dobijaju stipendije i da možda malo lakše prođu te studije ili da odu na neku usavršavanje, ali opet da znaju da ih čeka sigurno zaposlenje. Znači, to je taj prvi posao. Niko od njih ne želi da sada nađe posao i da radi 20 godina u jednoj firmi. Znači, nije to cilj. Ali je jako bitno da se to prvo zaposlenje nađe i mi smo dosta radili i sa našim kompanijama da zapravo obezbede tu, kada neko završi fakultet, da zaposle mlade, pa barem neko privremeno vreme da im omoguće zaposlenje, to prvo da imaju za CV, za svoju biografiju. Pričalo si o dualnom obrazovanju i kako to kompanije mogu da učestvuju zapravo u stvaranju boljih kadrova. Pričalo si o odlasku zapravo mladih iz zemalja Zapadnog Balkana, da je to trend, zapravo svi negde gravitiraju po možda u zemljama gde je veći GDP i gde su veće mogućnosti za zapošljavanje. Pričalo se i o migracijama i kako mogu evropske zemlje da pomognu što pre integrisanje svih. Tako da je bilo jako zanimljivo. Pored toga smo obišli i zaista imali smo neke divne primere kako u Sloveniji, u nekim manjim mestima, kao što je recimo Krško, kako se pravi razvoj, kako se koriste evropski fondovi, kako zapravo se tutiče opet i onaj ostanak mladih u tim manjim mestima. I to je recimo moj utisak da bi mi mogli možda nešto tako da nekom nivou opština, ne moramo odmah sve da rešimo, ali ajmo u neku opštinu da sredimo, da u tom smislu da mladi ostaju, da ne odlaze, da ne gravitiraju svi ka Beogradu ili ka nekim zemljama u Evropskoj. Koliko su značajni ovi projekti za njih? Veoma su značajni. Prvo, mogućnost da oni odu, da vide kako žive ljudi, kako žive mlade. Videli su da pristali jako multikulturni grad. Naravno, sve je tamo ipak sada malo zbog ovih situacija i nivo bezbednosti je podignut. Takođe, to uvažavanje koje vi imate kada uđete u Evropski parlament, bez obzira što ste posetilac i da svako ima pravo i da kaže, da se obrati pred jednom velikom auditorijom, to puno znači. Takođe, znači ta mogućnost da oni odu, da se usavršavaju, da li na nekoliko meseci, da uzmu neke dobre prakse, ali ipak tamo ima jako puno i mladih ljudi koji su iz ovih prostora, a koji rade već u evropskim institucijama, što je onako bio poseban doživljaj videti ih i podsticaj. Ali opet se vraćam za zaposlenje i to zapravo da vi možete da stvarate, da imate neki novac, to je prva bila tema svih nas tamo. Za kraj, koji su planovi za budućnost Srpske asocijacije menadžera? Pa mi ćemo i dalje nastaviti, pored ovih svih drugih nekih aktivnosti koje su naše core aktivnosti, nastavit ćemo s ovim programom za mlade. Mi smo imali jedan veliki program preduzetništva koji je sada završen je u ovom periodu, znači u junu. Sada ćemo vidjeti šta možemo još da uradimo za mlade, znači ne samo za mlade menadžere, već i za mlade koji sad završavaju fakultete, šta je to što možemo da učinimo, a da im učinimo tu budućnost boljom i u Srbiji, a i u Evropskoj uniji. Jelena, hvala vam što ste bili gost televizije Kopernikus. Hvala vama puno. A mi ovom zanimljivom pričom o mladima i završavamo današnju emisiju Srbija online. Do ponedeljka, kada će vaš domaćin Srbija online biti koleginica Sanja Šimprega, želimo vam prijetan vikend i naravno ostanite uz program televizije Kopernikus.